Pa bre, ovako visoko. Ne, vidimo odmah crven kamen. Ovo bre, dovoljno da skočiš bre, u neku rečicu se brčneš lepo bre. Pa nema čak ni jedno 5-6 hiljada blokova. Da ste bre ljudi! Provalili ste već da počinjem klip sa pozdrav ljudi, svima ljudi. Danas ćemo snimati Skyblock. Kao što vidite, ovaj luđak snima Skyblock, ova mačkica. I uz pomoć ovoga sam provalio da ima mnogo ruta. Koja sam ja srećkica, srećkica, dijamanti. Ovamo se vidi metal. Ima ljudi bre da se naradimo. A sad na ozbiljno. Znači, cepa. Samo da ne padne dole. Neće. Tako. Nacepamo ovo jedno drvo što imamo. Dobijemo neke mladice. Vodice. Imamo 5 drveta. Ovdje imamo kofu s lavom i sa vodom. Inače ova tekstura live, ako neko zna, ako je neko prepoznao teksturu. Šta je ovo? Izvinite ljudi, nepoželjne smetnje su bile. Mi smo ovdje kopali rupu. Da napravim generator, ali tu se odmah našao kamen, baš je morao. Tako. Ti što kači bre, zar moraš? Drveni pijuk. Nije ti burazeru ovo pijuk. Ovo je kramp. Znači tu će bude kamen i ovdje će lava. Sve mi se čini kao nešto preduboko zbog ove trave do pola. Znači tu sipamo vodu ljudi. Ovdje sipamo lavu. Ljudi, čak ja koliko dugo imam, znači ovaj live teksturu, ja nisam provalio da je lava u stvari ovakva. Majke. Sada ćemo nakopati malo kamena da proširimo ovo malecno sprve. Eto vidite kako se sreće. Prvi kamen pode u lavu. Ne znam odakle da... Ma nemoj... Šutim. Dosadno je. Imamo 6 kamena. Samo želim da popunim ovaj deo. Ja, ljudi, što sam glup. Pa moglo je ovako. Ne znam, ako uspijem, pokupim, uspijem, ako ne, ništa. Stoko jedna. Nisam uspeo. Evo ga. Ajmo još 3 kamena. Isto džipa.
siđemo dole. Koliko je to? 4 kamena. Malo pre smo imali jedan. Eto, 6 stepenika. Ovako je mnogo pametnije ako igrate Skyblock TV. Ovo vam preporučujem, jako dobra stvar. A također i da uradite ovo. Tako. Što biste se vi mučili bez veze da vama upada, da vi upadate u lavu? Ovako iskopate. Kamen padne u lavu, a ne vi. Jer nema teoretske šanse da upadnete u lavu. Čak i ako iskopate ovdje kamen, vi ne možete da uđete kroz samo jedan blok. Nego će da vas se popunite u blok i izbacit će vas u vodu. A ovako i ovako. Ja, ljudi, nijedna mladica nije pala. Šta će sad? Šta će sad za drvo bona? 2 kamena. 2 ovdje. Opcije. Pa ne to. Ljudi, ja sam totalno sve zaboravio. Zaboravio sam da stavim ovo. I zaboravio sam kako se to stavlja. Pa, ovako za početak. Da je gurnim sa ostrava sam. Ovo je zemlja. Ljudi, nemamo baš nešto mjesta da prokopavamo tu. Ovdje će lava da nam izađe. Mora se ovako. Skrampaču. Pa kad nemam ovu ne lopatu. Kako zove? Ljudi, ja mislim da sam našao rješenje da to može nekako ovako. Ne. Vidite kako izgleda crven kamen, on može to da osvetli kad vi krenete kao da ga kopate. On tu osveti. Ja nisam ovdje siguran, jedina stvar što na Skyblocku nikad nećete imate krevet. U stvari imat ćete krevet, ja vas lažem. Ali treba dosta da ubijate paukove zbog nijeti, pa niti da pretvorite u vunu, pa vunu da pretvorite u krevet. I tako. Dosta vremena treba. Ja ne znam šta ću za hranu. Ljudi, uočio sam ono ostrvo tamo. Kad sam pomenuo hranu, sjetio sam se, eno ga tamo. Tamo je, koliko sam gledao, druge seme bundeve i jedne lubenice, od koje ćemo napraviti seme lubenice. Do njega moramo da odemo, ali da nakopamo kamena. Sad, drvo je retko. Dakle, morat ćemo tako, ali ja ću da uđem u kreativ mod. Da uzmem jedno skromno drvo. Da, reći ću vam da smo na mirnom, zato što još uvijek nemam hrane, još uvijek nisam opremljen. Pogledajte mjesec, evo ovako iz ugla bliže, znači original naš, sunce nije, ali mjesec jeste. I htio sam da vam kažem, na mirnom je sve dok ne napravim neku kuću, dok ne dođem do hrane. Nisam ja još neki tamo pro da budem spreman za
Evo su dijamanti, da budem spreman za takvo neko proživljavanje te težine. Ja mislim da je ispod ovoga, jeste sigurno. Jeste, tu se pada, tu nećemo. Jednu kaldrmicu. Ja mislim da neće ovdje da se prospe lava ako iskopamo. Ne bi trebalo, ali već ovdje hoće, ovdje neće. Samo jednu zemlju. Da, naskočimo na ovo. Evo ga, lepuškasti dan. I imam odličnu ideju, ljudi. Ovo moram da pomerim negdje. Neka ga ovdje u ćošku. Volim ovako sve da ubacim pa da uzmem šta mi treba. Treba mi to. Napravit ću, ljudi, samo ovako. Znači 4. Evo ga, 4. Ovo delimo na 2 i tako stavimo ovdje. Dobit ćemo 24 bloka koja po mom neće biti dovoljni da se dođe do onde, ali nema veze. Bitno je da napravimo neki početni put. Ako znam, možda sam i neke sreće da dođem do onde. Znam da negdje oko 20 blokova jeste daljina, ja imam 24,6, koliko beš ono. Sad ćemo da vidimo, neće biti dovoljno izgleda. A ljudi, uopšte nije dovoljno. Trči, samo da ne padnem. Imam i daske, ali neću da ih koristim. Zato što su mi dragocene vrednosti. Znači, to je bio taj neki kamen. Meni treba, ljudi, ako nam pukne kameni, ovaj drveni kramp, bit će zezancije. Treba da nakupam bar 3 kamena za kameni kramp, da štedimo, drvo nam treba za štapove, ne za druge neke predmete. Kamen možemo da kopamo dokle hoćemo, samo da imamo čime da ga kopamo. Znači, bar ovako neki drveni kramp. Ja ovdje već imam jedan štap, što nije dovoljno. Znači, ovdje ovako dobijam 4, opet mi ostaje jedan onaj prokleti. Evo ga, ljudi, bolji kramp. Znači, sa njim samo da dođemo do onog ostrva pa da završim tu epizodu. Opa! Dakle, ne znam koliko dobijamo iz onoga. Sad ću da vidim koliko ima. Nijedan, čoveče boži. Evo. I sad ćemo dobiti 12. Ako padnem, bit će to nešto veliko. Ne želim da padne sa predmetima, osim ovog kamena. Recite da sam u ovom malom ostrvu da sam voleo, da sam ga jako voleo. Ali neću da padnem, ako se još ne vratim. Znači, tu je pesak koji visi, ali ga zemlja drži. Baš sam se začudio kako bi pesak mogu da stoji. Jer ja i dalje tvrdim da je ovo nešto visoko. Nije to nikakav svijet bez ičega. Znači, tu nam je negdje ostalo još. U onom čestu treba da bude hrane koju ćemo posejati tuda. Dakle, idemo još da nakopamo do tamo. Još sutra petak, pa onda raspust. Šta je, bre?
Ali petak, gledaj, ste vidjeli ovo majko? Ali petak i nije baš neki dan. Francuski, 2 časa srpskog, pošto nemamo matematiku, imamo srpsku umjesto matematike, baš me briga. 2 časa srpskog, francuski, muzičko, to sam odgovarao prošli čas, neće da me pitam, a da treba da popravim ocenu. Muzičko, pa to su ti neki glavni časovi, gledaj dokle je došlo, ne mogu da smislim reči. Još 12 ljudi, mislim da bi trebalo jedva da bude dovoljno. Nisam siguran. Vjerovatno neće. Ali ima da dođem do tamo i da završim epizodu, pa to je to. Dva, jedan. Ja ne mogu ni da skočim do tamo. Fali nam jedno 6, 7, 8 blokova. Samo da ne padnem. Biće tesno ako padnem. Biće šajću. Tako. Ovih 6. Idemo! Pom, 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 pom. Dva, jedan. Ne! I bio sam u pravu. Seme bundeve i lubenica od koje možemo napraviti seme. To bi bilo to. Mislim da sad ću da ga posejem pa ću da završim epizodu. Ako imam gdje da ga posejem. Znači treba nam zemlja, treba nam... Meni treba. Znači štapovi. I sad ću da iskopam... Kako mrzim kad mi zapišti to sve. Samo 1, 2. Znači to je ovako. Evo ga. Motičica. Motkičica. Šičica. Malo da proširim ovako i zemlja je, znači ovdje je strašno vredna. Da pretvorimo to seme. Znači oni treba da se poseju na jedno polje, drugo polje treba da bude ne ovako, nego treba da bude normalno, ovako. Ajmo nek bude ovdje. Tu i tu. I mogu bi ovdje iskopavam i dalje ne može da se padne ovdje, tu bi već moglo da se padne. Ni ovo ništa ne smeta, super. Dalje ne bismo smjeli da kopamo. I kao što vidite, to bi bilo to. Kako da završim epizodu? Šta da kažem? Ovako. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!